prvo reći. Kažem, stevi se se prijavio u dobrovoljce. Kažem, stevi se se prijavio u dobrovoljce. Uspeki! Boj! Koji stevica? Moj stevica! Šta je se stevica? Prijavio se u dobrovoljce. Jel da? Kako bre, pa on je kao i ja lud. Pa jeste. Znaš da on se vradio da se oslobodi te vojske? Pa ne znam. Znaš da 3 meseca bi u ludu. Jel da? Da. I gledao je radijator. Jel da? I travestirao se. Jel da? Znaš da sam prizom nadio? Fena. Pljunuta za zagabu. Fenomenalno. I ništa. I sad, mislim, ležali smo kod kruvi, ne baš kovi, ja sam bila gore, on je bio dole. Kondomčica se bila. Naravno, nokica je isključena i sve. Onda on odjednom ustao. I rekao mi, ja sam bre, muško sam. Muško! Halo, Stela. Nema veze, ne vratit će ga. Šta? Vratit će ga. A ovi, jesi nema speki u ličinu? Nisam. Mislim, stvarno nisam mislila. Nisam mislila. Što su dobili informaciju? Ne mešaju se u tuđe živote. Jebi ga, nismo fej. Budite spokojni. Srbija pobegnuti neće. Pažnja, pažnja. Građanima Beograda, radio Dorćol obaveštava, opasnost nad Beogradom. Monstruozni agresor nastavlja svoj kanibalski atak na slobodnu Srbiju. Našim nebom kruže NATO zveri, patološke protuve, narkomani, seksualni panijani... Ti sediš na kanistru za benzin. Šta je sad? Pa ništa. Ovo je miris. Benzina me podsjeća na mog stevicu. Na mog heroja. Umrećemo, Petre! Umrećemo, Petre! Petre, ja sam tako mlada i tako lepa. Sve mi je bilo krenulo, znaš. I frizera, i ljubav, i menstruacije su mi postane redovne. Ja stajem upakovo prvi film. Petre, ti si moj heroj. Šta ti, Stela? Peco, ja moram, Peco. Pre smrti, da se tucnem s rediteljima. Stela, ja još nisam snimio nijedan film. Pa snimit ćeš, Peć. Stela. Pa šta je sad? Peco, zaboravili smo kondomčić. Peco, ma šta ovi iz Alijanse mislili o nama, ja se, Peco, tuckam isključivo sa kondomčićem. Pa znam, Stela. Srbi smo jako civilizovan narod, ali ponestalo mi je malo. Pa mogu ja sad da odem dole da skoknem da kupim, uopšte me ne mrzi. Ja sam jedna emancipovana žena koja vodi račun o sebi i o svom izgledu i o zdravlju. Naravno, Stela, ali možda samo jednom, ostalo već si bila sela na njega. Dobro, pošto je tako vanredna situacija, mislim, malo me blam da ga vadim prva, ali pošto je takva situacija, imam jedan stevicin. Neiskorišćen. Ajde. Ajde, pet prsa. Gledala sam kod vas ovaj si, i pomislila, Bože, Stela,
Šta ako je Stevica stvarno otišao tamo da si siluje? A ne da obara aviončiće. Ti izvini, mama Stela. Priznam! Ja sam žrtva medijskog rata. Samo ja, Peco, ne smijem da se opuštam. Ne smijem da rizikujem. Fenomenalna si se, Stela. Nije sve moj, Peco! Nije sve moj, Peco! Peco, pomisli samo ako ona kurvica Luis Arbour dođe i kaže tvoj Stevica ih je sve jebao, a ja kažem i ja sam jebala komšija Pecu ili Tako, Peco. Pokaži mi kako sam kurva, Peco! Kurva si, Stela!